Svidala mi se ova pesma i da i kaže da je neki lav će da bude on. Pa ja mislim da je nešto se desilo, da je neki kao bata ili seka ostali zatvoreni u sobi. Ili ne znam dalje što trebalo. Sviđa mi se tekst. Mislim, pesma mi nije baš bila najjasnija, nisam toliko razumela. Znam samo da mu neko nije pravo vreme i da neke oči stoje kod njega. Da ga gledaju i ništa više nisam razumela. Baš mi nije bilo jasno. Pa sviđa mi se. Pa sve mi se potrebno da ga sviđa. Pa da zauzme neko mesto. Da. Malo mu je čudan glas, čudnjikav. Pesma mi se dopala, ali ne baš nešto posebno. Thank you.
Čula sam da je nekome nestalo vreme, da je pesma rock and roll, da neko svira gitaru. Rekli su kao da se njegov svijet povezali sa žicom. Da, šta to znači? Ne znam. To je neka o ljubavi pesma, a i dobra je melodija. Aha, dobra je melodija. Da. Sviđa mi sve sem teksta. Što? Zato što nam ne znam o čemu priča. Šta je za tebe da Pa da mogu da radim što god hoću. Baš? Da. Pa mislim da si slobodan i možeš da radiš što hoćeš. I da ideš u grad kad hoćeš. Pa kad si slobodan. Mene je za sloboda da mogu da radim što hoću.